Danas ću da vam pričam priču o jednom svicu. Naime, jedne letnje večeri, svitac je samo ovako izletao iz trave i krenuo je da leti levo, desno, kao da nešto traži. Šta je svitac tražio? Njemu je tako palo na pamet, jao čoveč, eto, ja imam tako, gledam, ovaj jedan ima nekoliko drugara, ovaj jedan ne da nema nekoliko, nego ima mnogo drugara, a ja imam samo jednog prijatelja. Pa hoću ja da imam više prijatelja, ja najviše volim da se igram. I tako je on odlučio da će da krene u potragu za prijateljem. Upalio je svoj fenjerčić i krenuo je da leti po mraku. I dok je tako letao, čuje kako je nešto šuška u travi i spustio se i video je jednog skakavca koji onako, pa zabrinuto se tako šeta levo, desno i on je prišao skakavcu i rekao mu je: da li hoćeš da mi budeš prijatelj? I skakavac mu je rekao da hoće. I onda mu je svitac rekao: jo, pa super, ajde da se igramo. I skakavac je onako pogledao svica i rekao: ja stvarno hoću da se igram sa tobom, ali pada mrak, a ja imam malog brata koji je veoma nestašan i on se negdje izgubio. I moja mama je jako zabrinuta i ja moram prvo da nađem mog brata, a eto ti taman imaš taj fenjerčić, pa možeš da mi pomogneš da ga nađem. I svitac je njemu rekao: pa znaš kako, ja bih ipak da nađem prijatelja i da se igram, tako da srećno tebi, idem ja. I svitac tako ode. I svitac leti, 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 leti. I vidi on jednog mrava koji nosi neki tovar. I priđe on mravu i kaže: da li hoćeš da mi budeš prijatelj? I mrav mu sav onako srećan kaže: hoću da ti budem prijatelj. I svitac mu kaže: pa dobro, ajde da se igramo. I mrav mu kaže: ajde, možemo da se igramo, ali molim te, da li možeš prvo da mi pomogneš? Nosim ovaj tovar i treba da ga vratim kući, pao je mrak i ja sam se iskreno malo zagubio, ne znam kuda idem. Ti taman imaš taj fenjer, možeš da mi osvetliš put. I svitac je onako stao i rekao: pa znaš šta, ja bih ti pomogao, ali ja tražim prijatelja, tako da ja moram da idem. I tako je prolazilo neko vrijeme, svitac je tražio prijatelja. I šta mislite, je li našao prijatelja? Pa nije. Zato što ne možemo da tražimo prijatelja. Niko nama neće htjeti da bude prijatelj ako ćemo mi samo da se igramo sa njim. Jer prijateljstvo nije samo igra. Prijateljstvo je kada smo mi tu za osobu i kada joj treba uteha i kada joj je teško, da budemo tu za tu osobu da joj pomognemo.